Koje je teško sad da preizvesti njega na put s obzirom i na, eto što ti kažeš, tu harizmu i na njegovu energiju i na sve to što radi i možda s čim će ga povezati i šta kako? Recimo, ja imam snimke kad je imao 3 godine, još mu je otac bio živ, on se penje uz banderu koja je ove debljine. On, nije to bandera, nego ono da ima sijalicu što, pored puteva. Ono. I oni su sastali, išli su za Crnu Goru i neka pauza. I on ovolicki, sa oba dve nogice ovako, i na vrh se popenje 4 metra uz metalnu onu šipku. To je neverovatno, to je nemoguće nešto. Da je tad bilo paparaca i to bi izašlo. Da, mislim da zašto. Da. I on je sa nepune 3 godine plivao. Fenomenalno. Da su se ljudi krstili, nisu mogli da veruju da tako malo dete pliva. On je radio trostruki salto. Sa 3 godine, evo kod Toma... Onda s 4 četvorostruki spet. Toma Gligorić, Ne, svaka čak, ja sam sam u stvari shvatila. Moj sin niti je kriminalac, niti je neki manijak, niti je budala. On je jako pažljiv i sve ga devojke vole. I čak ga i ti novinari vole. Ne bi ga stavljali da je on... Neko džubri, bezobraznik, neki on, nikoga ne dira, ali je on jednostavno dečko rođen da bude neki akrobata ili da radi negde kao kaskader neki. Ja sam vidio neke snimke, skače s mosta, odnosno nešto. Ne, normalno, ali on je takav, od malih nogu, znači sad, od 3 godine je takav. Ali to normalnom svetu nije normalno, jer mi imamo klasifikaciju ljudi. Ili si kriminalac, ili si političar, ili si neka klasa, ono... Između, kao što smo, recimo, mi. Tu mi svi spadamo. Dobro, kriminalci, estrada, politika. E, pa tako, recimo. Eto, to postoji.